Dobar dan, gospodine Mršić. Kako ste? Not so good, Željka. Ja znam i zašto. Zato što vam je propao ovaj reality show, a ja ću vam reći, svako zlo za neko dobro. Slušaj, ja sad don't understand. Kako može biti zlo za dobro? Zato što imate slobodni termin, a ja imam ideju za odličnu emisiju mozaičnog lifestyle karaktera sa naglaskom na glamur i humor. Ajde, Željka, speak creation, molim te, ništa te ne razumijem. A to bi bila emisija zabavnog karaktera, a ja bi bila voditeljica. Znate, ja volim i znam plesati, i pjevati, i pričati viceve i svašta. Znam. Slušaj, Željka, gledaj, ovako ti je to. Ja imam novinare i urednike koje mi rade ideje za shows. Everybody knows gdje mu je mjesto. A ti su sekretari, jel' tako? Reci lijepo Martini, reci Emilu, reci Poklepovišu. U stvari, nemoj Poklepoviću, ili je to konj nesposobni? Ti ću sve obračunati. Ja imam ovdje sve u glavi, sve ću vam odmah sada, ha? Slušaj, Željka, smir se. Reci Martini, reci Emilu, onda će oni meni tomorrow reći te tvoje ideas. Jel' jasno? Jasno. Thank you very much. Ti imaš u glavi avion. Kunić, evo, kompjuter kaže da bi se za sada u vašem životu trebali baviti uzgojem kunića. Da. Dakle, potražnja je velika, ponuda je mala, relativno se brzo razmnožavaju, a trošak održavanja je isto tako relativno mali. Trošak održavanja je... Da, dobro, tako ja velim za kompjuter, kako se veli za kunića. To što sad ti mene tu gnjaviš s tim, mislim, kako se Boga ja razumijem u te kuniće? Da, ba, dobro, ja isto se ne razumijem, zato se tim i ne bavim, šef. Ali, kaže, ako uzmete neku dobru vrstu, jel, i ako ih znate dobro održavati, jel, da bi u sljedećih 6 mjeseci, samo malo, vi trebali zaraditi... Da, nije loše, šef. Nije loše, da. Daj, molim te, ovo ne da nije loše, ovo je... Nego, Antiša, daj ti meni reci koliko bi meni trebalo novaca da ja nabavim tu sortu. Da, samo malo, evo, kaže da su Mađarska ima dobru sortu, Mađarska, znači trebali kupiti 2 komada, muški i ženski. No, znam, daj znači, požuri. Daj. Za razmnožavanje treba muško i žensko. Tako je, daj požuri i izračunaj. Evo ga. Da nema, molim te, pa kako je toliko novaca za 2 obična zajca? Nisu zajci, to su kunići, to nije isto, šefe. Dobro, ali... Nisu obični isto, nego su mađarski. A mađarski kunići, evo, tu piše da su mađarski. Uostalom, daj predstavnica da se tim gnjavite. Daj smisli nešto kako bi ja, recimo, došao do tog početnog kapitala. Da, ali razumiješ? I za održavanje. Kako da... I za održavanje... Dobro, daj, molim te, smisli sad samo tu nešto, daj da vidim. Da, ali ne možete... Daj, molim te, daj sad tu izračun. Čunaj nešto, koliko otprilike i sve to skupa. Dobro, smirite se. Pa daj smirite, Boga miloga, daj se. Dobro, šta je to, dečki, a? Sexual harassment? Pa nije, gospodine Mršić, kako to mislite, sexual harassment? Ne znam, Poklepoviš, ali ti si meni uvijek bio malo lila, znaš, pola gej, pola pedofajl. Ma nemojte, molim vas, gospodine Mršić, pa ja nikada nisam bio gej, kamoli pedofajl. Mislim, pa sačuvaj, slušaj, Bože. Slušaj, što se mene tiče, ako ćeš biti homić, budi. Mene zanima tvoja volja, ali ako si pedofajl, znaš šta, pa lećeš na tu glavu ludu kroz ovaj prozor rano na Goli otok.
Gospodine Mršić, nema više golog otoka. Juš, šefe, sjetio sam se. Da, reci. Uzgoj, kaže se uzgoj. Uzgoj, je. Ot uzgoj, šta sad nešto petljaš i sa stokom, jeli, ne, poklepoviš? Ne, gospodine Mršić, nego tako nešto malo razmišljamo jednog dana, ono, čovjek ode u penziju, ne, pa si misli možda bi mogao nabaviti jedno stado ovaca, pa onda malo, ono, povrtak prirodi, malo se pomuze. A ovce te zanimaju, jeli? Ha, malo bi probao ovčice. Slušaj ti, pervertit jedan stari ulinjali. Ako to ja uhvatim da nešto mi ilegali radiš na televizor, pa jadna ti majka. I by the road, gdje oni 100.000? Oprostite, kojih 100.000? 100.000 od realitija, poklepoviš. Niko nije pobjedio, niko nije dobio money. To je my money. I to da se odma uloži u neka komercijalna emisija. Ne brinite, gospodine Mršić, imam nekoliko sjajnih ideja kamo možemo fino. Tog se i bojim. Tog se najviše i bojim, poklepoviš. Samo da te čujem. Slušaj, ovako dalje više ne ide, poklepoviš, znaš? Jučer si mi rekao da imaš neke ideas. Da čujem ideas. Ta nemam, gospodine Mršić, ono, zaboravio sam, a i trenutno razmišljam o nečem sasvim drugom. Šta imaš, ti razmišljati o nečem drugom? Ti imaš raditi svoj job, a to je... Glavni urednik, za sada. Ma, dobro si rekao, Poklepović, za sad. Jel ne budeš radio svoj job, neš ga ne imat, jel ti jasno? Understand, gospodine Mršić. Slušaj, skini taj smajlić s lica, jer ću ti ga ja grabljama skinuti. Understand, gospodine. Understand. Šta se praviš ti? Da znaš engleski, kad ne znaš engleski, ni ništa drugo ne znaš. Imate pravo, gospodine Mršić. Slušaj me. Uložio sam svojih 100.000 za nagradu u reality show koji je propao zbog tebe, Poklepoviš. I sad ja šta? Neću ja dignuti tih 100.000, znaš? Nek ću ih ostaviti na računu od tebe, Bumerang. Znaš zašto? Zato razmišljam ko biznismen, Poklepović. I sad imaš lijepo 100.000 na računu od televizor Bumerang. Izvoli napraviti super show. Da svi govore, kako je onaj televizor Bumerang dobar. Jesi shvatio? Jasno, gospodine Mršić, evo, razmišljam ko biznismen. Poklepović? Da. Slušaj, ja ne znam šta se ti crišeš ovdje ko manki. Ali ako te ja uhvatim da dirkaš neku dječicu, znaš, ili da ne daj Bože neke ovce prčkaš, ja ću ti slomit sve prste na tim rukama. I neš ni ženu svoju više dirat. Što bi trebao raditi, a ne radiš. Aj marš. Bože, šta vi radite ovdje? Isuse Bože, ja ne vjerujem šta vi radite u ovoj pripisni na ovoj televiziji. Jer vi dolazite na našu muzičku, a ne, mi nemamo muzičku emisiju. Šta radite onda ovdje? Ja, vi ste moj idol. Ja vas slušam od kad sam ovako mala bila. Ja vas obožavam, ja želim biti kao vi. Isuse Bože, Madonna je tu! Madonna, ja ne vjerujem. Vi ne pričate hrvatski. Do you speak English, Madonna? Madonna ovak ne zgleda već 20 godina. Ako si došla na audiciju, ženska ne primaju. Kakva fucking audicija? Daj gledaj, tražim sestru. Sofia. Ha? Dođi. Da, da, da.
Opa, pazi. Suze razlivaju. Vlatko. Plave oči. Vlatko. Vlatko, treba si mi reći da ponesem vojničke čizme da sam znala da ćemo plesati. A nema veze, ne trudi se, ja častim kavu. Ne, ne, ne. Mislim, ma znam, nema nikakvih problema, ja znam da ti je teško, kava je na račun kuće, samo se ti opusti. Znam da nemaš novaca, znam da ti aboriđe svanje plaću, znam da te Nadica maltretira, opusti se. Ja ću ti platit kavu, uzmi si sendvič, ako hoćeš. Sofija! Da. Htio sam ti baš to reći, danas ja plaćam svoju kavu. Ma nemoj. Pa da, da. Tu sad ti cijelo vrijeme ti to hoću reći, razumiješ? Pa sam, bilo bi mi drago, evo, da ti uzmeš nešto i onda možeš sve zajedno lijepo naplatiti. Danas ja častim. Svašta. A Vlatko, čekaj, jesi ti uzeo svoje lijekove danas? Nisam, ali osjećam se odlično, vjeruj mi. To je to. Vlatko, molim te, obavezno popij lijekove. Što se dogodilo? Sofija, ništa se nije dogodilo, nego ja sam sretan čovjek, razumiješ? Ja se ne sjećam da sam ikad u životu bio ovoliko sretan, ne? Zapravo, mislim da nikad u životu nisam bio sretan, ali sad jesam. Sad jesam! Ha! Ja bar mislim da je to to, je. Pa, zgledaš sretno, a zašto? A, Sofija, moja draga, gledaj, ja vidim viziju, imam viziju svoje budućnosti, razumiješ? Ja sam ti konačno počeo razmišljati kao biznismen. Da? Je, da. Pazi, od sad pa nadalje, mislim, ja sam jedan sasvim drugi čovjek, ono, čvrst, stabilan, nezavisan, samopouzdan, mislim, ono, čvrsto s nogama na zemlji, sa stavom, razumiješ? Nije mi na kraj pameti da dozvoljavam više i nekakvim Australcima, ne, da mi zapovijedaju i ne znam što, u ostalom ne znaju govoriti niti jednim jedinim jezikom. Vlatko, to nije tvoj novac. Ma, znam da nije, mislim, kak ti to znaš? Sofija, za Boga, ja ne razumijem o čemu ti sad to pričaš. Ja ne razumijem, za Boga milog. Vlatko, ako si posudio neki novac sa TV Bumeranga za neki svoj biznis, ja te molim da dobro razmisliš. Što ćeš ako ti biznis propadne? Sofija, molim te, za Boga, ja doista ne znam sad o čemu ti to pričaš. Osim toga, ako se ja i hipotetski, da tako kažem, i bavim nekim biznisom, ja onda ne razumijem kako to može propast, razumiješ? Treba samo razmišljati kao biznismen i to je najnormalnija stavka da u tom slučaju onda... Dobro jutro, šefe. Slušaj ti, mali, nemoj slučajno da te ja čujem da si tu okolo, naokolo, nekome tu govoriš o onim kunićima. Jer ćeš letit odavde prije nego ćeš reći jasno, jel to jasno? Jasno, što je. Evo, molim. Vlatko? Da? Nisi platio kave, rekao si da častiš. Normalno da častim. Zapiši, Sofija. Antiša, dobro jutro, što ima novo? Nema ti ništa novo. Deš Poklepović je uzeo neke novce od TV Bumeranga, pa će to uložiti u neki svoj privatni biznis, za neki uzgoj kunića iz Mađarske, tako nešto, ali je rekao da to ne smijem nikom reći ni za živu glavu. Tako da, ono, znaš, ovoga. Kaj je ovo? Poklepovićev račun. Ja sam Marić. Emil Pela Marić. Ne, nije dobro. Čekaj. Ja se zovem Bela Marić. Emil Bela Marić. Ne! Opet nije dobro. Čekaj polako. Dakle, kao što već sigurno znate, ja sam Emil Bela Marić i ovo je ne, nije dobro. Šta ne valje? Zašto? Premekan sam, šta? Zašto više nisam cool? Ajde, ti mi reci, ti znaš sve moje tajne. Ajde, reci mi, ajde. Dobro, okej, okay, ajde, super sam, ajde, okej. Okay. Okej, okay, cool sam, okej, okay, dobro. Mislim, vole me, ne? Ljudi me vole, svi me vole. Žene me vole, doduše, na onaj jedan poseban način, ali to je kad... Joj, Bože, daj pošalji mi neku lijepu, pametnu i zavodljivu ženu. Možda neku s malo više mozga, a? Uđi. Tamo se sjedni, nje još nema, ali možeš tu pričekati. Dobro? Dobro. Si razgovarao sa aboriđenom oko moje nove emisije? Ne, nisam. Ko je ovo? Ovo mi izgleda užasno poznat. Nemam pojma. Kak nisi razgovarao s njim? Slušaj me, imam ideju. Reality show je propao. Imamo udarni termin, imamo to vrijeme. Ja znam glamur, lifestyle, totalno sam u toku. Samo ti moraš razgovarati s njim. Okej, Željkica, okej. Nemoj mi se sekirati ovdje, okej, dobro. Razgovarat ću s njim čim bude dobre volje, nisam to zaboravio.
Dobro, kad je on dobre volje? Pa čim bude dobre volje, ja ću razgovarat s njim i onda imaš emisiju, to ti zagarantiram. Dobro, kad bude dobre volje? Kad bude dobre volje, ja odmah s njim razgovaram, a gle, kad mu ja nešto tako velim, to ti onda za zihir. Okej? Okay? Mislim, ipak sam ja Emil. Emil Belamarić. Ljubim te, srce, moj, hvala ti. Hvala. Čekaj, znaš da ovo dobro rekao, a? Ko je? Ovo Emil Belamarić, sam dobro rekao, jel ti bilo onak, a? Super si rekao. Niko nikad nije tako dobro rekao kao ti. Ajde, hvala ti. Kako sam cool, čovječ, još uvijek sam cool, a? A? Emil Belamarić. Moje ime je Marić. Bela Marić. Emil Bela Marić. Znam, samo kao nisam znala da je i Marić. Pa vidiš da ne znaš baš sve o meni. To Marić mi je kao srednje ime, kao Emil M. Bela Marić. Kao George W. Bush. Pa dobro, tako nekako, ali ne baš... Slušaj ti Mariću, Bela Marića. Ako mi imaš neke konkretno za reći, slobodno, ali ak ne, onda mi nemoj, molim te, ti tu glumit frajera, okej? Okay? I kad tebi nije pravo ime, Mile. Pa vidim da znaš dosta toga o meni, vidim da si se informirala da ti je to bilo kao, a? Slušaj, kad tebe pere krize srednje godina, že ti meni upucavaš? Dobro, di sam sad fulo? Šta sad? Ti si meni od nekud poznata. Tebe malo slabi pamćenje, a? Gle, počni s tabletama kalcija. Čula sam da je to super. E, čekaj. Jesmo se ti ja negdje upoznali, a? Mislim, ti i ja, a? Jesmo. I to točno ovdje, negdje oko Božića, nedavno. Negdje. Ma dobro, gle, nemoj si ti niš sad forsirat da tebi ne pozli u tim tvojim godinicama. Nije to niš, bed. Gle, lijepo sjedni, odmori se da te ne uhvati išijas. Poklepović, kad sam rekao kucaj, onda kucaj, a ne lupaj. Jel ti misliš da je PMS zarazan? A? Nije Poklepović, to sam ja, Željkica. Ova Željka, come in, sit down. What do you want? Ne, evo ga, samo sam htjela pitati kako ste. Ha, thank you, not bad. Znači, dobro ste bolje? Pa, da ti budem honest, i nisam. A kad ćete biti dobre volje? Misliš, Ven? Slušaj, Ven, da ja znam. Ako kako stvari stoje, never. Ulažem stalno mani ovaj televizor, ali niko ništa. Nobody knows gdje mu je mjesto. Evo ovaj Poklepović. Mjesto da radi commercial program, on skakuće okolo ko gazela Thompsonova. Commercial show, kažete? Of course. Ali dobro, ajde, to nije tvoja briga, ti si, jel, sekretari. Ali evo, vidiš... Ti nađeš malo vremena pa pitaš mene, sam nice, to je lijepo, ajde, dobro, sad možeš ići da se malo odmah. Hoćete da vam nešto otpijevam? Ne treba, thank you, možeš ići. Ajde, Željka, leave me alone, dobro je. Gospodine Mršić, da li znate kako ćete nasmijeti plavušu u srijedu? Kako plavuša, vod? Kažete mi, vicu ponedeljak. Nije smiješno, znam, ni ja ga ne kužim. Drugi vic. Kako ćete oženiti plavušu? Željka, o čemu pričaš ti? Kažete joj da je trudna. Željka, calm down. Šta je, šta trkeljaš? Dobro, ne volite vice o plavušama. Onda treći. Koja je razlika između klavira i slona? Humano si. Csengettek, valaki be akar jönni. Hülye, senki sincs ott, én csengettem. Igen. De te itt vagy. Te nem akarsz bejönni. Te én horvátul pofázom neked, hogy nem érted?
Mondtam már, hogy én csengettem. Na látod. Jó napot kívánok. Mondtam, hogy valaki be akar jönni. Hát te milyen hülye vagy. Annyira megverlek, csak érjünk haza Nagy Kanizsára. Dobar dan. Koga trebate? Jó napot. Ez a Boomerang TV. Da, ovo je televizija Boomerang. A koga trebate? Koga trebate? Nem kell ám szótagolva beszélnie. Mi úgy sem értünk ebből az egészből egy szót sem. Azt mondták nekünk, hogy hozzuk el ezt a két nyulat a Boomerang TV-nek. A imate primjedbe na televiziju Boomerang? Aha, da, da. Ni prvi, ni zadnji. Da, ja prva imam primjedbe na našu televiziju, a ja to radim, da. Da, ovoga, samo ne znam kako ćemo se sporazumjeti. Možda da mi nacrtate što mi želite reći, ha, da nacrtate. Ili pantomimom, pa da, pantomimom. Pantomimom? Da. Aha, pantomime što kor jacone. Az van nekünk leírva, hogy hozzuk el és adjuk át ezt a két nyulat Vlatko Poklepovićnak. A, Vlatko Poklepović, izvolite, ja ću vas sa zadovoljstvom uputiti k njemu, on je najgori od svih nas, izvolite. Kak se ti ono zoveš? Kralj. Nina Kralj. Nina W. Kralj. Kralj, veliš, a? Kralj, kralj. Nina Kralj. A. Da ti nisi nešto u rodu Martini Kralj? Bože, sačuvaj! Čekaj, sjećam se ja sad. Ti si još sestra, pa ti si mene zadnji put isto tako zvređala. O, striček Marić, Belo Marić ima i lucilni trenutak. Dobro, ne do duše često, ali dogodi se. Bravo! Martina te spominjala. I tebe. Misli da si komad. Ozbiljno? Aha. Dobro, gle, Martina ima 29 godina, neudana je i fakat jedna ne zna s frajerima. Dobro, mislim da je dosta očajna kad je tebe proglasila komadom. Pa ja bi bio isto očajan da imam tebe za sestru. Ti. Gospodine Poklepović, slušajte me dobro, Martina, ja sam upravo, mislim, baš sam vas trebao. Pazite, moramo pod hitno smisliti nekakvu komercijalnu emisiju. Da. Dobro, super. A sam da vam kažem, to je vrlo, vrlo je važno, jako je važno i uostalom to je Aboriđina radio, vi znate da je ono dobrio budžet, ali ovoga, samo nemojte ono kao što vi znate da bude nekako onako društveno angažirana tema, ne, nego jedna normalna, ono, prava emisija, jel ste shvatili, mislim, znate. Jesam shvatila sam prije toga, želim vam reći. I slušajte, obavezno moramo unutra uključiti reklame za nekakve vrhunske proizvode, znate, ali ne opet na vaš način, kako vi to znate, da se onda to preispitkuje, jel to valja, ne valja, rok trajanja i slično i tako dalje. Nego jedna onako emisija koju ljudi vole gledati. Jel to jasno? Dobro, ćete prestati već jednom da vam kažem. Tako je sve, jasno, to ste shvatili, u redu. Mora biti komercijalno. Dobro. Tako je, znači komercijalno. Komercijalno. Nije komercijalno. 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 Šta je to? Sad to opet neki glasovi u mojoj glavi, ne, ja moram tu tabletu uzeti. To sam vam htjela reći, stigli su Mađari, neki Mađari, imaju primjedbe na naš program. Kako su? Ništa. Dajte, uvedite. Koliko ste rekli da mi je budžet? 2000 kuna. Molim, pa ja s tim ne mogu ništa. Ja, znate, i Savi kao i ja da je Mršić škrtica, ne? Ali dobro, već ćete vi nešto smisliti. Ajde, i uvedite ovaj, ajde. Jura Bot, Jura Bot. Dobar dan. Dobar dan. Jura Bot. Jura Bot, dobrodošli. Nego, do you speaking ovaj engleski? Njet. Govorite pa ruski? Ne. Ne, išao sam ja u partijsku školu, ali sam puno frental, tako da su, nije važno. Értem. Elhoztuk önnek a nyulait. Dobar dan, gospodine Mršići, sve dobre volje. Evo ga, donijela sam šalicu kamilice da se malo opustite i tako, evo ga. Željka, ovo je već šesta šalica koju si mi donijela. Znaš,
Nisam dobre volje i već mi malo sik od ove kamilice. Molim lijepo, Indijanci su pili kamilicu prije nego što su išli u lov na nosoroge. Morate to popiti, ajde, bit će vam bolje. Okej, okej, molim te, samo nemoj pjevat. I no more jokes o plavušama, okej. Okay. Okej, okay, nema problema. Ali što vi kažete na jednu masažicu, ha? Ja sam vam majstor u tome, bit će vam super bolje. Željka, evo ga, ha? Željka, nemoj skakljaš me, Željka. To je zato što niste opušteni, morate se opustiti. Evo ga, probat ću malo jače, glavu joj, dolje. Željka, boli me to. Ne noktima, ne noktima. Da, imate pravo, slomit ću nokte. Čekajte, probat ću ovako, ha? Jel sada bolje? Jeste sada bolje? Joj. Ako jeste, Emil bi joj sada došao razgovarati s vama, Željka, o novoj emisiji u kojoj bi i ja nastupila. Može? Željka, please. Dobro. Željka, please, mrsi. Ezo hime, ez me go nuštenje. A znači ovo je muški, a ovo je ženska. Je. Vi meni garantirate da su ovo najbolji, najbolji primjerci. Fönök megmondta, hogy ez semmit nem ért a nyulakhoz. Ja, látom. De valószínűleg rájött a telefonbeszélgetésünk. Ja, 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 azért hozott el velünk ezt a két csatnyát. Viszont miért, ja, de se razumjem, ja trebam samo najbolje, najoriginalnije. Za uzgoj meni treba, znate, ja sam biznismen. Igen, igen. A mi főnökünk egy igazi biznismen. Yeah. Što svrve? Jo, pardon, oprostite, malo sam se... Tu je, tu je, šta? Jo, még valami, majdnem elfelejtettem. Ne tartsa őket hosszú ideig együtt, mert gyorsan szaporodnak. Ja, mint a nyulak. Rendben. Ništa, nisam razmenil ovoga, nema veze, boli me. Ovoga, znači lovu ste dobili, sad možete... Ić. Igen, menjünk. Menjünk. Viszont látásra. Szeszkere megedes. Malo ste mi još napeti. Hoćete jedan vid za opuštanje. Evo ovako. Crnka i Plavuša kao rade u uredu i one bi godišnje, ali šef im ne da. Ne znam zašto, zato što je vjerojatno pizdao nešto. Željka, da. Slušaj, jel hoćeš ići na godišnji? Is that the point? Ako je, no problem. Ma neću ići na godišnji, hoću raditi. Hoću vas prije toga malo opustiti. Majda. Gdje sam stala? Uglavnom, ona hoće ići na godišnji i sad one smišljaju kako šta šef ih ne pušta i Crnka se naravno sjeti. I uglavnom jedan dan dolazi šef u ured i ova visi sa stropa i on pita, pa što sad? Ona kaže, ja sam lampa. I on kaže, daj dijete moje, odi ti lijepo na odmor, neću te više gledati. Kad? I Plavuša se počne spremati. I on dođe do nje i kaže, a čekaj, nisam te na godišnji pustio. A on kaže, a ona kaže, pa neću valjda raditi u mraku. Kužite, ona je mislila da je ova zbilja lampa, glupača. Željka. Da. Get out. E, kunići moji dragi, samo vi meni lijepo budite zdravi, dogovoreno. Pa će onda tata Vlatko na vama zaraditi puno, puno novaca, da. E sad jedino kak... Kak jebem ti, kak bi ja vas s televizije prošvercal van, a da niko ne vidi, ha? Pogotovo aboriđin, pa taj bi me zadavio da vidi. Ha? Osim toga, ko veli da vi morate biti u dva kaveza? Pa možete vi biti u jednom kavezu, jer tako najnormalno je. Dici, djeko, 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 odi djec, odi djec, odi djec, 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 tako vidiš. Pa ćete se vi meni onda lijepo pariti, pa će biti i za bundicu i za nadicu. Ujebim ti. Ajde, ti će baš, ajde, da? Gospodine Poklepović, vi od mene tražite... A kakav je ovo kavez? To sam za nadicu uzeo, da bi... Aha, onda ste mogli malo veći, nisam sigurna da vaša žena stane u ovaj. A nisam to uzeo za nju, nego za kanarinca koji je za nadicu, ne? Ali nisam imao dosta novaca jer Mrčić mi je skinuo plaću i onda sam... Uzeo sam samo kavez. Da, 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 ne znam, meni to liči kao kavez za hrčka ili zeca. Ma nemajte, Martina, jeste vi ovamo došli zbog nekakvog kaveza ili zbog nečeg drugog? Da, ja sam došla da vam kažem da je nemoguće napraviti komercijalnu emisiju za 2000 kuna.
Izračunala sam da fancy nedeljni komercijalni show košta sa novom modernom scenografijom nekoliko desetaka tisuća kuna po epizodi i da pritom ne angažiramo nekog pravog profesionalnog voditelja nego da uzmemo Emila, jel? Evo, tu sam sve izračunala. Rentanje opreme, catering, struja, hostese, statisti. Dobro, dobro, to Martina, sve... daj, molim te, pusti sad, pusti. Mislim, uostalom, jesam ja tebe doveo na ovu televiziju zbog nekakve matematike ili zbog toga da malo uključiš tu lijepu svoju pametnu glavicu? Prvo i prvo, niste me vi doveli, nego me doveo Mršić, a drugo, vi ste mi rekli da napravim i osmislim komercijalnu emisiju i da to shvatim vrlo ozbiljno. Komercijalno, to ste vi rekli. To sad se ti tu meni praviš pametna. Ne, ja jesam pametna. I to ste malo prije vi rekli. Pametnom glavicom. Daj, Martina, molim te, daj, idi i pozabavi se tom komercijalnom emisijom. Razumiješ, to je ono što je najvažnije. U ostalom, imaš 2000 kuna i to je to. Čini da nešto smrdi tu. Smrdi? Na prevaru? Da, je, imaš pravo. Prevara, čista prevara. Fuj. Bože, hvala ti što nemam PMS. Na, megyünk? Eleget nézelődtél már? Várjál már egy kicsit. Horvátország igazi turista paradicsom. Ha már itt vagyunk, hadd nézelődjek még. Itt egy gyönyörűség, akivel szívesen ellennék. Nézd, milyen aranyos. Nézem, de azt mondják, hogy az ilyen lányok a tengerparti fiúkra buknak. Az rendben is van. Én balatoni vagyok. Nézd, milyen szemek. Milyen száj? Milyen... Engem az se érdekel, hogy az indiai óceánról jössz. Nincs kedvem gazdag turistákkal koketálni. No, miért? Miben? Nem tudom, hogy járjak a főnök kedvében, hogy műsorvezető lehessek. Szerintem a legjobb lenne, hogyha énekelnél neki valamit. Gondolod? Aha, az én főnököm például imádja, ha énekelek neki. Nešto mi smrdi na Poklepoviću u prevaru. Mislim da opet nešto mulja slovom TV Bumeranga. Nešto mi je sumnjivo u onom kavezu za ženu. Poklepović drži ženu u kavezu? Da, to je sumnjivo. Kiki, daj da te nešto ja pitam. Što bi ti volio gledat na televiziji? Recimo, nedeljom poslijepodne. Onako, idealno. Pa recimo, žene u kavezima. Da, onak nešto ono, kavezi, onak visi s plafona i onak žene plešu u njima. Ne, ono. Ali onak, gole. Dobro, neka druga ideja možda. Pa gle, mislim, ne mora one sad biti ono skroz gole, ne? Ono, u bikini ima kuš i onak, plešu, ne? Ali ono, premazane s uljem, normalno. Dobro, ja sam zapisala. Zapisala jesam, a sad idem do Sofije da vidim možda ona ima neku zdraviju varijantu. Pa gle, mogu one biti premazane s maslinovim uljem, tako sve jedno. Bit ćeš zdravije od maslina. Hello. Tomas Mrsik speaking. No, Željka, nisam dobre volje i please leave me alone. Joj. Željka, molim te, nemoj pjevat. Molim te, please. Hvala ti Bože da nikad nisam imao PMS. Još ti dečka. Kaj to tebe briga? Pa nije me briga, nego sam tak pitam. A ti misliš da si jako pametan, ha? Pa da. Ti se meni upucavaš. Nina, što radiš ti tu? Ovaj tvoj Marić, Bela Marić mi se upucava. I progoni me. Emil, ali to je istina? Ne, nije istina, ali inače kad smo već kod tužakanja, tvoja sestra kaže da ti misliš da sam ja komad. To si mu rekla. Izvukao je to iz konteksta. Emile, si to izvukao iz konteksta? Nisam. On je kreten. Inače, ona ti ni o tebi baš nema neko puno bolje mišljenje, znaš. A vidiš, to je ono što nas povezuje.
Tvoja sestra za nas oboje misli da smo stari, glupi, ružde. Kako ono još? E, da vam je ljubavni život na nuli. Eto, vidiš, to je isto. Da, evo vidiš da smo slični. Je li to dobro ili loše? Isuse, pa loše, pa vi nemate pojma kaj je život. Kom si rekla da nema pojma kaj je život? Kom si rekla da moj ljubavni život na nuli? Gospod Mršić, čula sam jedan odličan vic. Ne javljate se na telefon. Gospod Mršić! Gospod Mršić! Aboriđin! Tu se! Dakle, da ja vama ispričam ovaj odlični novi vic koji sam čula. Nina, šta radiš ovdje? Niš, došla sam ti reći da su me izbacili iz doma. Iz popravnog? Ne, staračkog. A zašto su te izbacili iz doma, Nina? Kakve veze ima, tak sam bila tam na crno. I što ćeš sad, gdje ćeš stanovat? Mislila sam da ću kod tebe. Privremeno, sam malo kratko. Ne može to, nisam još uredila stan, odi lijepo doma starcima. Neću ići kod staraca, ne mogu to opet. Možeš kod mene doći, imam ti ja ekstra kauč. Ne graj stari, ja sam se samo zezala. Ja nikad ne bi mogla živjeti u staračkom domu, okej? Okay? Sofija, imaš ti šampanjac? Ne. Nemaš? Ne. A daj mi onda i čašu najboljeg vina što imaš. I sebi uzmi nešto, ja častim. A hvala, ne bi ja ništa, nemam ja novaca da ti mene častiš. Sofija, molim te, pazi, pa moramo proslaviti. Ja sam danas sklopio posao stoljeća. I razumiješ, svršeno je sa siromašnim Poklepovićem koji mora trpiti torturu tamo onog aboriđina i doma Nadice i svih ostalih suradnika. Sofija, došlo je doba novog Vlatka Poklepovića. Vlatko, jeste mi ovjerili onaj račun na 2000 kuna? Tamo vam je u mom uredu na stolu. Idemo, Martina, ajmo raditi, ajmo. Vlatko? Hoćeš da ti pitam kakav si posao sklopio? Jo, Sofija, ma to je poslovna tajna, oprosti, ali ja ti mogu samo natuknuti da je izvor mog bogatstva u mom uredu, na podu, u jednom malom, slatkom kavezu. Šta, oba dva kunića su ti istom kavezu? Pa ti znaš kako se oni brzo razmnožavaju? Pa znam, pa zato sam ih stavio da se... Čekaj, otkud ti to znaš? Pa nije da se miješam, ali Martina ti upravo otišla u ured. Ne. U tom grmu leži zec. Gospodine Poklepović, ja nisam imala pojma da ste vi takav ljubitelj životinja. Upravo mi je pala na pamet jedna jako dobra ideja za emisiju. Dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju televizije Bumerang Od ljubimca do mezimca. Kućni ljubimci su radost našeg svijeta i pružaju ljubav i utjehu svim obiteljima diljem svijeta. Ukoliko i sami želite postati vlasnik jednoga, dovoljno je da nazovete naš telefonski broj, jer večeras televizija Bumerang daruje 24 prekrasna, mala, umiljata, tek rođena kunića koji će praviti društvo obiteljima koje to priželjkuju. Sve to zahvaljujući našem glavnom uredniku, gospodinu Vlatku Poklepoviću. Dobro večer. Dobro večer. Koji je odlučio investirati veliki budžet u uzgoj kunića i to u dobrotvorne svrhe. Dobrotvorno utoliko što će dobiveni novac razveseliti mnoga dječja srca, ali i srca mnogih odraslih širom našeg grada. Gospodine Poklepović, kako to da ste se odlučili na uzgoj baš kunića? A čujte, pa to je jedna ideja koja u meni već duže vrijeme sazrijeva ovoga i, kako da kažem, pojavila su se naprosto neka sredstva. Pa, prosite što vas prekidam, čini mi se da imamo jedan telefonski poziv. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Poklepović, odmah da si došao u moj ofis, je li jasno? Gospodine Mršić, sad trenutno tu sam u emisiji sa Zajčekima, idemo u živo, tako? Ma smješta da si došao u moj ofis, jer ću ti ja oderat kožu u živo, Poklepović. Mislim da hoće reći na živo. Željka, get out. Još nisam dobre volje. Poklepović, odmah dolazi ovamo. Evo, gospodine Mršić, evo me, stižem. Manji sljatki. Evo, dragi gledatelji, kao što ste vidjeli, kada vam ništa ne ide od ruke, kada sve krene po zlu, na ljubav vašeg kućnog ljubimca uvijek se možete osloniti. Imamo još koji telefonski poziv, halo? Ma no problem, Stipane. Koliko god trebaš rebica, toliko ćeš dobiti. Da.
Slušaj, samo ovi naši su malo manji, znaš, ali zato su 20 kuna po kili. A? Gdje to možeš dobiti? Nigdje? Samo reci koliko trebaš, ide ti delivery. Da. Ma, ajde, Stipko, nemoj biti lud. Ut, 15? E pa, Stipane, prečera ga. Ajde 18 kad je za tebe. Ajde, može, labude moj, ajde, čujemo se. Eto, ajde. Svidio Poklepović, a? Tako se radi biznis. A neko ti, moraš razmišljati ko biznis me, razumiješ me? Trudim se, gospodine Mršić, trudim. E, trudi se sad još više, naš Poklepović, jer sam ti smanjio plaću. Molim. E, neće se niko s moj mani zajebavati, znaš? Biznismen, ma es. Gospodine Mršić, podijelili smo sve mlade kuniće, emisija je hit. Good job, Martina, good job. Hvala, sačuvali smo vam dva kunića, dva roditelja, kao što ste tražili. Tako je, moj mani, moj rebici. Da, samo oni će se i dalje razmnožavati. To je good za biznis, Martina. Gospodine Mršić, jeste sad dobre volje? Jesam, sad sam really dobre volje. Odlično, što se tiče moje emisije, ja bi da... No problem. Možeš biti zečica. Jer tvoje osmih kao bumerang, ma kud da krenem uvijek vraća se. I kad smo blizu znam da živim život s najbolje pozicije.